10 ljudi. Evo me, došao sam, tu sam se našao, pa aj da snimim klip, jedan jako kratak, da im kako ste, šta ima novo i tako. Uskoro ćemo preći 2000 pregleda na prošlom videu i tako. Znate, vidim da ima puno, preko 100 dislajka, ali boli me kurac za dislajkove, zato što su sada meni najbitniji pregledi i to je to. E sad, šta bi mogao još da vam kažem? Sigurno vidite gdje se nalazim. To je bojler, ovdje je već papir, ovdje sam ja. Znate šta radim sada i to tako ide. Znate već kako to ide. Jel da? I